normalan, svi nas gledaju. 100 puta sam ti rekla da neću da se vozim s tobom kad si u uniformi. Pa šta mogu, to je moje radno delo, ja ga volim. Pa pogledaj šta svi oni sada misle o meni. Da si uhapsio nekog kurvenjaka i da me sad vodiš u zatvor. Ljudi, nisam ja prostitutka. On je noćni čuvar, nisam ja prostitutka. On je noćni čuvar, Deni! Stani, eno je Deni. Tekenu jedan uniformisani, pa vidiš šta si uradio? Jel vidiš šta si uradio? Pa šta sam uradio, morao sam prikošit, a ti moraš bolje se drži za prikošit. Nemoj da mi padaš vatru, ovo je Deni, on je pobegla iz porodice. Ja sam Bora. Deni, skaši na konja, idemo u život. Kako sedem na ovaj krš? Pa sedi, to je kratko talasa radio stanica, to su mali talasi, neće ti vide ništa. Moj drug Bora je fenomen, on nije glup, ali je 5 puta polagao za milicajca na motoru. Kreći, Bora, da kreći. Ne može. Kreći. Shit! Gospođo, pardon, drugarice, zašto se krijete? Šta hoćete? Drugarice, ako mogu tako da kažem, vi ste veoma studiozna. Jesam. Nijedan muški kavaljer da se nađe da me odvede na reviju. Tamo? Da. Dozvolite. Hvala. Dobro večer. Vaša dokumenta, molim. Momena, tu su kasete. Izvolite. Mi se znamo od neka. Ništa ja ne znam, druže. Parove. Duga. Migavac. Levi. Sirena. Stop svetla. Izađite iz kola i stanite kod motora. Da vi, druže, ne šprcujete dolara. Ne šprcujem ja ni markija, kamoli dolar. Verujem vam. Bora, nisam uspjela, opet sam uzela neke pare, ovaj put neke druge pare. Nema problema. Vratit ćemo mi te pare. Ne zvao se ja Bora ako ih ne sredimo. Kako je lepo ovo potkrovlje. Ne? A, sigurno imaš i mašinu za pranje. Imam. Mogla bi sada mi opereš neki veš. Pa mogu, Boro, kako da ne mogu, ali samo kao drugu, nemoj opet da sanjaš u nečem više. Molim te. A zašto ja nemam prava da te volim? Ovo što sad radiš nije nimalo moralno. Treba se vratiš majici. Jel? Pipaju te matorci. Zašto? Zbog novinarstva. Serem ti se ja u novinarstvo, znaš? A spremi se vodi. Pa Boro, pa ne možeš ti da odlučuješ o meni. Ja sama biram s kim ću da budem, kad i koliko hoću. Jel tako? Tako je, Boro. Pa nemoj da se ljutiš. Ajde. Kad ćeš, bre, da naučiš da voziš? Pa što, meni je problem samo kočenje.